U smislu da bi onda morali po cesti ići, ali ne idu. Oni su srećom preljeni i leže u krevetu, pa onda... We're good. Spreman? Ha? We go. Let's go. Ha, dobro, hej. Put te guza manje bolila. Ili se ga hoćeš spustiti? Trening, bok te jebo. Ne moram više. Dobro. Bome. Da, tu, tu pa tam. Da, idemo gore, idemo gore. Čekaj. O Boga. Nisi tako trebao bremzat jebote. He, još gore, da. Kam ćeš ti? Ovo! Nema prejedu? Jednu i kuću. Aha. All inclusive. Da, ovo. Svaki put koja praksa, ono kod da ima senzor. Šta pogledate, ono. Da, da, da. E to, to. Zadnji put to kad smo išli bila ona ženska, danas je žoliš. Sad ja ne znam kako smo napredovali. Ne znam. Da. Georgijevo. E sad zamisli tako rijetko, ali prekrasno. I to ti onda soču. Ha da, već, ja se dalje u Sloveniji. A ti sad reci kaj hoće. Ha, vidi kada je madel. Se ima bremze, isto kak i ja. E? Da, te, teško te trenutno more ne risku posjećati, pošto je sunce jako vruće. Ne velim, ja na večer kad se vozim. Znam se, da se. Ja sam velim, jel? Ja sam imao tu desnu dvoru. Iako vi biste iznenadili kada vam rekao, ali ja sam bio... Kako vajnda? Tutsko je ova. Tutsko je ova, nadima. Da, da. Zato? Thank you.
Sam bič! Kako se gledi? Fuck! Hop, hop, hop! Saznat ćemo. Da. Znaš ono tucko kak si na početku rekao? Da. Da se svašta može desiti. Svašta se može desiti. Po ravnom se skoro pao. E. But don't worry, I got it all on tape. Što sam se nadao? To sam snimio dok sam labudove snimio. Dobro. To pa ne gre. S jedne strane malo bi padamo. Bilo bi sigurno. A, ne, tu se gore od gore. Aha, pa ne. To ne su zajedno gore. Ali ne. Da, ja se ne volim otvarati nepotrebno. Gle lijevo, nema na čemu. Super, više ne piše koliko je kilometara tam. Halo, nak! Da, nema nas... Koliko? Ok. Ja mislim da mi se ona voda malo zgrijala sad. Ali su bar oblaki Đorđevi došli. O! Evo, to ću ti ja reći. Troja je već odavno. I ni to više nema gostivanja. Evo. O-o. Tutsko, fuck, ovaj niz breg. Gledaj, tam je dole, gledaj ga. Ne zidine. Da, e, di da sazao breg, gdje da vidim? Aha, jo, pa kaj mi nisi prije rekao, ja bi baš išao sad, e. Sum se ti tebi i brigu. A gledaj, kaj desno piše, Đorđe. Da ti velim.
A to nisam zvonio, rekao čujete ga, ne? Koliko je zašao gor, frajer? On inače Ford stane, prati se po propisu, sad je zašao gor. Desno, desno. Pa ga nisi vidio? Pičo vole! Kako? Joj, znaš kaj, baš me koljeno boli. Biti ja donio vodu da nemaš držač. Hvala.
ti mi odlučio ne poslušati. Dojedem. Dojedi. Warm out today. Više, ne laži, Đorđe. A, kojim tempom? Ne laži nikad. Ajmo vidjeti, tako je pekmen, još pri volji. Opa, evo ga, brca. Ide. Opa. Kaj je? Džusa ima, ha? Da, džusa ima. Ja sam si ga ostavio jer sam znao kad bo mi trebao. Jebe se meni za brik. Opa! Ali moramo tuda, ili moramo tuda pa na cistu? Ajde. Gle, krolo jebote. Krolo za 10 godina. Evo ga desno. A ja ne znam kaj njega si jebe, znači doslovno sisu na tim supovima. Kam? Okay, okay. To je bok. Eto. Oho. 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 Znate kada smo na moru, eh? Tutsko pazi daske. Ha, ha, ha. Jebi se, kaj? Da. Zakaj se ti drugčije okrećeš? Pa ne, ne znam zakaj se tutsko drugčije okreće tome. Aha, sad je, znam to. Čekaj, mene malo neke jebe, ali neću vam priznati još to. Prdeš ili? Ne, ne prdeš, nek svojno biciklim. Nima gaća! O-o, pak sam zaštekao. Jup. Da, da, zaštekao je. Ne smijem ga spustiti do kraja i to je to. Ne, zgleda da fakat na ovoj vrućini mi zašteka. Taman je na knap. Ajmo to tak. Da. Taman mi ne da. Sad pred njega, pred njega!